što ja želim da pitam u stvari odnosi na njihov dosadašnji rad. U nekoliko dokumenata i u nekoliko materijala koji se bave sanacijom određenih objekata se spominje hala sportova. Mene se stvarno zanima, pošto ovde je jedna stavka od 1 milion dinara, ako sam ja dobro videla, stvarno me zanima da li će neko odgovarati za Bušeraj način na koji je urađena hala sportova, pošto se stalno nešto popravlja. Sanitarije su najispravne pločice, otpadaju, prokišnjava i tako dalje, i tako dalje. Taj 1 milion dinara je sad ponovo, znači ponovo ulazimo u priču sa halom. Da li se zna ko je bio nadzorni organ, ko je izvodio radove, koliko je to uopšte plaćeno i koliko će nas u stvari još u nekom narodnom periodu koštati ta hala sportova? To sam htjela da pisam, samo vezimo za ovo. Zahvaljujem. Da li se još neko želi za reč? Gospodin Totor, izvolite, član se uvijek za drži za drugica. Hvala. Treba bi da pojasnim, ovde je predviđeno 1 milion dinara za razne popravke na halu sportova, koje svakako nisu dovoljne. Potrošeno je preko 500.000 evra na adaptaciju, rekonstrukciju sportske hale, a za taj iznos se pravi nova sportska hala, u normalnim uslovima i u normalnom sredinu. To svakako nije dovoljno, jer sportska hala nema kuglanu koju je imala. Vrednost kuglane je 4,6 miliona dinara. Sportska hala nema šah klub koji je imala. Sportska hala nema teretanu koju je imala. Svi prozori na kancelarijama sportske hale su zakucani ekserima i ne mogu da se otvaraju. Oni su truli i ništa nije urađeno po tom pitanju. Sportska hala prokišnjava na više mesta. Sportska hala gde ulaze sportisti i đaci, djaci i profesori pre podnimaju fizikulturu, sa leve strane postoje dva sanitarna čvora koje su izgrađene 1971. godine. Oni su u totalno higijenskom stanju. Oni treba da se rekonstruišu. Trotol ispred sportske hale, ono je prisutno stepenište, jako mnogo toga treba se uraditi. Pre nedelju dana mi smo obavešteni iz Fonda za kapitalne investicije, da je preostalo još 14 miliona neiskorišćenih sredstava za adaptaciju sportske hale. Predsednik opštine i ja smo bili lično da se informišemo. Upravo na današnji dan su stručna lica iz Direkcije za izgradnju i sada popišu sve ono što je potrebno da se uradi na sportskoj hali i da se ona konačno posle 3-4 godine vrati u funkciju koja je nekada imala onih zadnjih 40 godina. Napravit će se investicione vrednosti radova, napravit će se analiza i ako ta sredstva budu odobrena koje su zaostala, mi ćemo vrlo brzo i kratkom roku to uraditi. Ja se nadam da će ostati para od tih 14 miliona, ali mislim da će sigurno biti dovoljno da se sve to konačno završi i da hala bude funkcionalna. A tih 1 milion dinara su ostale bukvalno za popravke, ona prokišnjavanja je čuda. To je neki minimalan iznos, jer treba se sve pregleda i sanitarni čvor, u sanitarnim čvorima otpadaju pločice, prokišnjava, videli ste to i sami, prozori otpadaju, ugrožena je bezbednost zaposlenih, bezbednost onih koji koriste halu, pre svega dece i sportista. Tako da, konačno treba se završi sportska hala, da se izvrši tehnički pregled i da se izda upotrebna dozvola. Maja Krstić je dobila vruć krompir, ona je mlada žena koja je direktor hale, dobila u jednom kaotičnom, neispravnom stanju i mi smo dužni kao lokalna samouprava da objekat završimo, izvršimo tehnički prijem i da ona bude bezbedna za sve korisnike. Toliko. Zahvaljujem gospodinu Tudoru.